Teatar Vihor, putujuće pozorište koje gostuje i igra predstave po čitavoj Srbiji i diljem regiona, završit će svoju turneju koju počinje u Subotici, dakle od Subotice do Babušnice, završit će svoju turneju u Babušnici, odigraće 5. marta u nedelju u 19.30. Predstavu Teško je reći s Bogom, u pitanju je komedija koja ispituje ljubavne i međuljudske odnose i s obzirom da je ulaz slobodan, da je predstava u sklopu jedne humanitarne manifestacije. Ja pozivam sve građane, ne samo iz Babušnice koji žele da dođu, da puste korak do Doma kulture, da učine to, da pomognemo Lazaru, a u sali Doma kulture biće postavljena humanitarna kutija gde građani mogu da ostave dobrovoljne priloge. Svi prilozi biće, jel te, namenjeni za nastavak lečenja Lazara Ristića, a oni koji su sprečeni ili koji hoće i pored priloga da pomognu dalje, mogu da učine to slanjem poruke 1009 na 30 30.